Dragi gledatelji, pozdrav. Evo, to su ovo murno jutro, malo je prohladno, zabavimo jedan vic o zubima. Pita komšinica s prozora drugu: komšinica, pa zašto tvoj muž toliko jako plače, šta mu je? Ova druga odgovara: izlaze mu zubi. Pa kako im u zubi izlaze u 80-im godinama? Šta je vam? Pa umjetni su zubi. Jučer ih je slučajno progutao. Ocijenite vic, komentirajte, lajkajte ako vam se sviđa. Ako vam se ne sviđa, stisnite dislike, nebitno. Pretplatite se na kanal i ajde u malu šetnju. Možemo snimiti kakvu zanimljivost ako bude. I tako. Pa se čujemo, pozdrav.